Pomaže Bog. Dobrodošli na kanal Branimo svetinje. Zapratite naš kanal, tako ćete nas podržati u našem radu. Hvala. Sveti vladika Nikolaj Velimirović je srpski svetitelj. Bio je izuzetan teolog, filozof i istaknuti govornik, te otuda mu nadimak Novi Zlatousti. U mladosti je teško oboleo od dizenterije i zakleo se da će posvetiti svoj život Bogu, ako preživi. Preživeo je i zamonašio se pod imenom Nikolaj i zauvek ostavio trag u srpskoj duhovnosti. Pouke i citati vladike Nikolaja Velimirovića. Ovo su samo neke od izreka i citata svetog vladike Nikolaja Velimirovića. Kad sam bio dečak, verovao sam u Boga, ali sad ne moram više da verujem, jer znam da Bog postoji. Drži veru pošto poto i čekaj dok ljubav iz vere ne nikne. Izgubiš li ljubav, izgubio si mnogo. Izgubiš li veru, izgubio si sve. Od mnogih koji jure za bogaćenjem, čućeš ovakvo opravdanje. Kada se obogatim, moći ću činiti dobra dela. Ne veruj im, jer obmanjuju i tebe i sebe. Zavidi li ko gubavome? Ne zavidi. Zašto onda poneko zavidi zlome, kada je zlo veća bolest od gube? Guba je bolest tela, a zlo je bolest duše. Kao što se sveća od sveće pali, tako i dobro delo od dobrog dela. Niko mi od ljudi ne može učiniti zlo, ako u meni nema ranjivo mesto. Vera nam treba da bi se mogli nadati, nada da bi mogli živeti, a ljubav da bi mogli kao kultura narod živeti. Dani poraza teže se zaboravljaju nego dani pobede. Tri su glavne vrline: vera, nada i ljubav. Vera u Boga, nada u večni život, ljubav prema stvoritelju i stvorenjima. Vreme se produžava stradanjem, skraćuje radovanjem. Obrazovan je onaj koji ima obraza. Reći za jednu veru ili jednu filozofiju da sadrži svoju istinu, isto je što i reći da sve druge vere i filozofije sadrže sve zablude. Od ove brutalnosti retko je kad slobodna velika masa ljudi, a zadobiti ovu slobodu znači učiniti jedan divovski korak ka veličini, ka božanstvu. Najveće istine lakše ćeš dokazati ljudima životom, no rečima. Zato i ne počinji govoriti o njima, prvo jezikom, jer ćeš ih dovesti u sumnju.